ima vežbica kad vi morate da stvorite efekat divlje mačke. To. Stomak apsolutno ne radi. Stani ovo. Stani to, gledaj. Koristi televiziju, Milane. Evo, neka. Ne, ne, da imaš to više segmenata, da te snimim. Evo. Odlično. Ja sad ću sve da pričam. I apsolutno po mom stomaku neće da se vidi ništa. Ali svo vreme. Znači, jesam spreman. Kad jedan put uzmem ovako vazduh, onda će da me uhvatiš. Znači, veliku masu, ovo kukove, i noge, i trup, ovde gde nema zglova, stomak, abdomen, ovo i veze. I ti ne smeš sebi da daš ovako godušku. Postoji mirno disanje, zato su, da kažem, ovi istočnjaci imali veliki stomak, jer je duša bila u stomaku. I to je ovo. I to preventivno deluje na unutrašnji organ. Stimulativno. Znači, sređuje peristatiku i, da kažem, unutrašnji rad creva. Preventivno deluje na zatvor. Kad ti mene udaraš, pazi samo ruku da ne povrediš, jer će ti sklizne ruka. Ajde. Ajde. A ako neko vidi, ja sad trenutno imam kući više od 100 evra. Da mi se stomak nadima, neka kaže. Evo, daći, ajde. Ispada kao da ne dišiš. Sinko, treba da me udariš, da bi izvuši cipela. To što sam ti kao tata po godinama, tebe baš briga. Ajde. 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 Svo vreme dišem. Radi. Svo vreme dišem. Svo vreme. Svo vreme. To.